ja se nikada nisam opterećivao time sa čim ja živim, nego kako živim. Čim me je majka rodila, a rodila me sa deformitetima na rukama i nogama, također i sa zečijom usnom. Majka me je naravno, nažalost, ostavila odmah po rođenju i tu je prekinut sav kontakt, znači od samog rođenja. Tako da sam ja ceo svoj život od porodilišta do današnjeg dana provodi u socijalnim ustanovama. Jedna simbolika je kada sam kao beba boravio u pedijatrijskoj klinici Instituta za majku i dete u Principovcu, današnji migrantski centar. Sestre su uvijek pominjale da sam bio najaktivnija beba i ajde po stranu toga što puno mogu da pojedem, ali je to bilo u fazonu za korak ispred drugih, pa makar mi sekli veću rupu na cucri da bi mogu brže da pojedem, da bi mogu nastaviti i dalje. Apsolutno je ogroman broj ljudi oko mene okružen, ali ne mogu da kažem prijatelji, puno prijatelja. Danas je nemoguće imati jako puno prijatelja, ali jako veliki broj ljudi je oko mene i oko celog onog života kojeg ja živim, jer je to ljudima satisfakcija i motivacija da žive životom kojim ja živim. Jer kad se ja neskromno pojavim u mesti, na lokacijama, u sredinama gde je znači negativna energija, rado sam gost u takvim sredinama, a svakakih ljudi ima u mom životu i oko mene. Vremenom kako odrastaš i sazrevaš, u stvari shvatiš da ljudi jednostavno nisu imali situacije dodirnih tačaka sa osobama koje se po fizičkom izgledu razlikuju od drugih. Tako da apsolutno nije nikad ni dan danas zameriti nikome, pogotovo naravno deci, jer prosto deca su ogledalo onih koji ih vaspitavaju. Tako da apsolutno nemam nikakvu zamerku. Kažem, jako malo u životu sam imao situacije da me nešto zabolao, ali jednostavno tako sam se gradio. Ideja i nije nešto da kažem originalno moja, ja sam nju samo sproveo onako kako sam je ja video i pokupio informacije kako ona funkcioniše recimo u jednoj Turskoj i Sloveniji. Oni daleko duže imaju takvu akciju, ali sam ja nekako kroz vreme uspeo da ih sustignem, iako sam mlađe od njih, uspeo da ih sustignem da budem ravni i da se za ovu priču zna da je iz Srbije, da kada neko ode u Italiju, ako postoji nešto slično, oni kažu da, ali to postoji i u Srbiji. A puno puta smo dobili takav kompliment. I kad dobijem neki novac, veruj mi da ja taj novac nekako odmah prosledim za one za koje ja znam, a veruj mi da znam da ne slažem preko 300 porodica koji imaju mnogo manje nego ja, i ono to nekako raspodelim. Šta ja znam,
svakako prija recimo pažnja nekoga ko se posveti tvom životu. Meni je recimo, ajde kažem, da doživljaj kad me neko nazove, a to je retkost, da me neko nazove i da kaže, da mi pita kako si, jesi dobro, jesi jeo, ne znam. To je toliko retko da je to promil, kao kap u okeanu. Tako da ja nisam nekako izgradio tu naviku da neko brine o meni. Ja sam, ipak uvek je bilo, ako i neko brine o meni, ja gledam da se nadjačavam sa njim, pa da... Ne, s te strane postoji taj, da kažem, nedostatak ljubavi od strane možda nekoga ko želi da bude uz mene u smislu i na svim poljima, i u stvari ljubavi, i u pažnji, i u brizi, i šta je znam, ali... E, šta je tu je? Što, ja uvijek kažem za sebe, svaka krpa nađe svoju zakrpu. A valjda će se jednog dana pojaviti osoba koja će mene da malo da... po znacima navoda zavoli i da na kraju krajeva dovede u red, po znacima navoda. Samo da pojačam tempo, ništa više. Ja nemam nekih planova. Ja kad sam bio na sastanku jedne velike kompanije, gde su bili, da kažem, board direktora, onda je jedna tema bila, da li vi imate jednogodišnji plan? Ja kažem, nemamo. Pa znate, to bi trebali da imate, recimo za svaku godinu početi da imate plan. Ja kažem, dobro, okej, jeste vi imate plan. Koja je procent realizacije na kraju godine? Kaže 20%. Pa što se ja mučim? Apsolutno nemam tih planova. Živim, što kažu, dan za danom. I plan mi je samo ovo što radim da pojačam tempo. Ceo život se svodi na negubljenju vremena, jer je taj život jedan jedini i onda prosto ga iskoristi i što kvalitetnije ga živi.